Danas su raspisani izbori za lokalni izbori u Srbiji. To znači da je praktično ova sednica danas bila poslednja sednica u ovom sazivu. Ono što mogu da kažem da sam zahvalan svim odbornicima u Skupštini grada, svim građanima koji su negde u ovakvom jednom formati mogli da prisustvuju u jednom kvalitetnom, ozbiljnom radu i da vide da je zapravo jedini parlament koji uspe da sve 4 godine održi taj duh parlamentarizma i ozbiljne debate zapravo bio šabački parlament. Na to treba svi da budemo posebni. Naravno da nikad nije uvek ta rasprava bila na onom nivou na kom bi to zahtevali građani Šapca ili očekivali, ali dobro je da se vidi i da ljudi imaju potpuno jasnu sliku od toga ko ih predstavlja, kako ih predstavlja i čemu to naravno sve služi. Svako ko je imao priliku do sad da vidi šta se dešava, sigurno ne može da očekuje takvu kampanju. Ja apelujem da ona bude zaista takva i mi ćemo se truditi da u najbolji mogući način predstavimo svoje politike. Ali svako ko poznaje ovu drugu stranu zna da to neće biti tako. Tako da pred nama je jedna ozbiljna borba, ona će biti teška, ali ja verujem Šapčanima i pobedit ćemo.